svima, dobrodošli u još jedan nove kuhinjske avanture i još jedan novi video. I za ovu moju ukus najlepšu baklavu ikada vam je potrebno. Ovdje imamo 500 grama mlevenih oraha. Preručit ćemo ih samo u veću činiju kako bismo sve sastojke mogli lijepo da pomešamo. U ove mlevene orahe dodajemo 3 kašike šećera u prahu. Nećemo da preterujemo. I dodajemo 1 vanilin šećer. Ja u ovom slučaju imam bourbon vanilin šećer, a vi možete koji god, ali nemojte da bude onaj tečni, već bi trebalo da bude u prahu. Sve ovo dobro promešamo. I naše punjenje za baklavu je sada spremno. Ono što ćemo sljedeće uraditi je, imamo 200 ml ulja i 200 ml piva, pa ćemo sada promiješati. I sada ćemo u ulje dodati pivo. I ovo je ta kombinacija sa kojom ćemo zalivati naše kore i ovo je u stvari i tajna naše savršene baklave. Baš ovaj sastojak je izdvaja od svih onih drugih i ostalih, a vidjet ćete na kraju tačno i zbog čega. Tu ćemo samo da podmažemo pleh, dobro i sa svih strana. U baklavu uvijamo na taj način da uzimamo prvo jednu koru i stavimo je. Nemojte brinuti ukoliko vam je kora negde pukla ili nešto, to će se sve spojiti. I sada ćemo sa ovom mešavinom piva i ulja da je lijepo pokvasimo. Ovo joj daje tu posebnu sočnost, mekoću, a opet i jedan totalno drugačiji, neobičan i savršen šmek. I stavljamo sljedeću. Opet naravno, ali svaki put uradimo ovo kako bi ta kombinacija piva i ulja bila promešana. Ukoliko se ne promeša, to će se razdvojiti na 2 dela i otprilike oko 2 kašike ćemo staviti na svaku koru i to je više nego dovoljno smese. Što se tiče filovanja, na samom vrhu ćemo staviti najviše fila. Evo ovako. A onda ćemo malo i da pospemo po drugim ovim dijelovima. I sada ćemo da je zavijemo. Zavijenu baklavu ćemo prebaciti na podmazan pleh. I ovako ćemo ih sada sve rediti. I ponavljamo sada opet postupak. Pišite mi u komentaru na koji način vi pravite baklavu i jako bih voljela da saznam još mnogo novih recepata, jer mislim da sa baklavom ne možemo da pogrešimo. To je ono što imamo za Božić, za posne slave i jednostavno neka naša tradicija, to bi se reklo. Opet ga premazujemo. Vidite, ovdje se malo pokidala, ali to neće smetati, jer kad se ona zarola, to se ništa neće vidjeti. Ukoliko imate mogućnost, gledajte da vam je ova prva kora u cjelini, a ova druga sa njom možete da se igrate i da kombinujete. Znači, idemo do svih ivica i ne štedimo, što bi se reklo. I sada je zavijemo. Opet je stavljamo jednu uz drugu. I sada kada smo je zavili, sada je sečemo na komade kakve mi želimo. Vrlo je bitno da je isečete sada, pre samog pečenja. Na taj način su vam
ovi parčići mnogo lepši, ona mnogo bolje i lepše upije, a samim tim sve je nekako kasnije jednostavnije. Znači prvo smo samo ovlaš, a sada smo skroz do kraja isekli. I vrlo bitna stvar na kraju, ovo je onaj ostatak mešavine piva i ulja koji nam je ostao i sada ćemo polako da je zalijemo sa ovom mešavinom cijelu. Naravno, kod ivica stavite slobodno malo više, jer će svakako to malo više rerna da isuši, a želimo da nam podjednako bude sočna i lepa. Znači, ovo je tačna mera za 500 grama kora. Eto, i sa ovom merom, ukoliko pratite sve ove korake, sigurno nećete pogrešiti. Da je ostavljamo da odstoji, se rerna ne ugreje i pečemo je. I pečemo je na 180 stepeni, nemojte nikako na 200, ne više od pola sata, to je 30 minuta. Naravno, može i manje, pratite zavisnosti od vaše rerne, a ja ću vam reći tačno koliko sam ja ovu moju pekla. Ali ide na 180 stepeni, maksimum 30 minuta. Sada je puštamo da odstoji nekih 10 minuta, taman dok nam se rerna ugre, a ona upije sve ove sokove. Ubacujemo je u rernu na nekih 25 do 30 minuta. A umeđu vremenu, dok nam se baklava peče, stavljamo da nam se kuva i preliv za baklavu. Imamo 750 grama šećera i 750 ml vode. Sve ovo kuvamo 10 minuta sada za početak. Limun smo dobro oprali, pa ćemo polovinu limuna da isečemo na kriške. I 10 minuta kasnije ćemo dodati limun u ovaj naš sos od šećera i vode. Znači polovina limuna samo. Evo, povremeno ćemo samo da je promešamo. Ono što ja volim kod ove baklave je to što se sve radi uporedo i što faktički za nekih 30 minuta vi imate kompletno pripremljenu baklavu. I sada posle 10 minuta ja dodajem i ove kriške limuna. I sada ćemo sve ovo kuvati još 15 minuta, a to je taman i neko vreme kada bi trebalo i baklava da nam bude gotova. 25 minuta kasnije gasimo. A baklava nam je takođe gotova, pa vadimo baklavu i sipamo vreli sirup na vrelu baklavu. Tačno 30 minuta kasnije naša baklava je pečena. I evo ga, dok je ona još uvek vrela. I sada ćemo ovako vreo sirup preko vrele baklave da zalijemo. Ona će sve to faktički odmah da upije. Znate ono kada svi mi imamo neki savršen recept koji neko pravi, pa ovo je recept moje tetke za savršenu baklavu. Ja sam uvek samo njenu volela i uvek sam obožavala kada bi ona ovo napravila. I evo ga, baklava je spremna da upije i da prenoći, pa ćemo sutra i da je probamo. Pogledajte kako je lepa. Baklavu ćemo sada ovako ostaviti na sobnoj temperaturi da ona upije svu ovu agdu onako na tenane, a onda ćemo da je poklopimo sa providnom ili aluminijumskom folijom, šta god da preferirate, i ostavljamo je kasnije kada se prvo je potrebno da se skroz ohladi na sobnoj temperaturi, a onda ćemo je staviti i u frižider, a sutra ćemo i da je probamo. I evo, uzet ćemo ovako jedno parče.
Pogledajte kako je lepa, pa ajmo sada i da je probamo. Ovako izgleda moja najsavršenija baklava ikada, a ja se izvinjavam što ću ovo morati prstima ovako da vam pokažem. Gledaj ovo. Pa ukoliko vam se svidio ovaj video, ne zaboravite da ga lajkujete, da se subscribe-ujete na moj YouTube kanal i podelite ovaj video sa nekim ko je ljubitelj baklave. Ljubim vas puno, ćao!